štit. Pustio sam tvoju ruku kad si krenula putem u nepoznato, da korake izbrojiš. Mislima sam te grlio, slušajući pridike, čekajući tvoj glas. Znao da se bojiš. Tog dana vreme je u podne zaspalo, kao da je umornije od tebe. I smejala se da moj nemir skloniš van svake sumnje, da ne osjetim bol, da ga vešto sama nosiš. Verovao sam tebi, strah me bio zarobio.